Pozdrav svima i dobrodošli u video. Danas ćemo igrati Roblox ponovno. Ali ne igramo onu mapu, nego igramo ovu mapu gdje treba se prelazi parkour. A pre početka videa obavezno lajkujte ovaj video i pozdrav za ovog lika. Sve likove koje vidim podavit ću u video. Ovaj put ide pozdrav za ovog lika. I lajkujte današnji video i hajde da krenemo. Ovo je samo parkour mapa gdje treba da prelazimo, naravno nećemo sve preći. Ali hajde da krenemo, najlaganije nivo. I ja ovo mogu ispraviti. Mislim, ja sam igrao ovu mapu, ovo je meni lagano sve. Vidio, ovaj lik je full, mislim da prvi put igra ili se zezo. Tako da, evo sad sam ja već na drugom brzo, ovo ide stvarno. Ali eto, evo već smo na trećem. Ovdje samo skačeš i ne gledaš, evo. Samo treba da ga kontrolišeš. Prva smrt, ajde da... prvo mi je prva smrt, vraćamo smrt. Da kad umrem. Prva smrt. Druga smrt. Sad ću biti malo pažljiviji. Dobro. Ihahaj. Dve smrti imamo. Hello. Snimam video, ja ovdje mogu da umrem. Brojimo živote, prelazimo ovaj parkour u Robloxu. Brojim živote, koliko umrem, toliko ću morati nešto da uradim u sljedećem videu, na primjer. Koliko ćeš stvar morati da uradiš? Pa možda nešto pojede, možda limun da pojedem ili celu papriku ako izgubim 10 života. Za sad sam izgubio 2. Dva, samo? Da, ali sad sam na treći. Na treći? Na četvrtom nivou sam. To je ono kao da moraš da prelaziš ono kao, znaš, ono da ideš polako, ono žuto. Kakav je ovo krug na meni? Kad se stvorim, pojavi se neki krug na meni, gožino prosto. To smo vjerovatno nešto dodali. Ne, to je kao štit kad se stvaraš na početku. Pa šta mi to kao daje? Pa ne znam, to uvek stoji negde. Peti nivo je isto zeznut. Umreš ono nekako. Pozdrav za ovog lika! Ili za ovu devojku. A kako se sredio? Rekao sam da ću, kako zove, da pozdravim sve ljude koje vidim. Tako da pozdrav svima, ćao. Pozdrav iz ovog lika. O, ovog lika sam vidio na početku. On je sad na drugom. On je kidalic. Četvrta smrt. Još je smrt. Da, pozdrav za nju. To je definitivno. Lela, neka Lela. Lela, ja opet sam umro. Bit ću se peta smrt. Ja ću imati... Umrla je Lela. Izvini ako sam pogrešno pročitao ime. A bar mi pozdrav za tebe. Da, bar smo te pozdravili. Šesta smrt. Šesta smrt. I izgleda da ću... Kako si se to sredio za lika? To si me ti tako sredio. I to ti kažeš. Dobro, barem je dobro. Sad si rekao kako si se to sredio za lika. Treba si da... Lazare, to nije bilo gramatički. Treba si da kažeš kako si to sredio lika. Laza ne zna gramatiku. Pa ti si glup. Ja glup. Da, ha, ha, ha. Glupan, glupan, pati, pati. Kako sam umro? Glupan, glupan, pati, pati. Glupan, glupan. Ej, izgleda da ni Leli ne ide dobro. Ili kako se već zove? Pa tako se zove. Šta je to čudno ime? Da. Koliko sam ja nesposoban za Roblox. To nigde nema. Pa ja sam sposoban. Pa umrla je ona. Otići jako sposoban je. Pa ja sam, barem sam sposobniji od tebe. Dobro, ja baš nisam, kako se zove, sposoban za Roblox. Pa mnogo sam sposobniji od tebe. Bukvalno, ljudi će da pišu u komentarima da sam noob za Roblox, pa samo pišite, brat.
Možemo da igramo Lazo ja i ti u nekom sledećem videu. Kako si? Da, žmurke da igramo. E, možemo. Ti ćeš biti mali, ja ću biti veliki. I ja znam neku ideju. U stvari, obojice ćemo biti mali da budemo brži. Okej. Sedmi nivo. To je to, konačno sam prešao peti, pa sam sad prešao i šesti. Sedmi nivo najlakši, samo treba da se popneš ovdje i da ne padneš, što je lagano. Ja imam jednu taktiku, da se bukvalno samo od zid. Da samo ideš od zid, zato što tako ne možeš da padneš. Možda. Da. Mislim, svi znaju za tu taktiku. Da. Svi to da, i koriste. Taktika. Taktika je taktika. Taktika je gramatika. Oh! Da mogu da skočim ovdje? Lazare, šta misliš? Da mogu da skočim? Lazo, da mogu da skočim ovdje? Da bi mogo da ovdje? Ne. Ja mislim da... Ajde, pravo. Naravno da je napravljeno, da nema što se ne poverao da tu može da se skoči. Šta? Mislim da može tu da se nešto kao gradi, ja bi to sagradio platformu, da je to prešao bi. Pa i došao bi do to. Opa! Kako ovo prelazim kod da sam mađioničar? Pa sam... A u stvari si igra metorič. Šta vam priča? Bojim. Tačno, skoro tačno na checkpoint. Ja ovo mrzim. Znači ovo, izvinite ako će dugo trajati video zbog ovoga, ali ovo stvarno ne volim. Evo da. Što stvarno, ali stvarno ne volim taj nivo. Ma, ovaj, dođe viš. Jao, znam taj. Umrem tu, znači, stalno. Tako... Jao. Kako sam pametan. Dvojnice. To je stalno. Ja znam, ne. U zelenu, crvenu. Nije u crvenu. Stalno se u žutu. Bozare. Ajde. Kako si me? Kako si te ubio? Znao, kako sam te lepa zezna. Znam da sam teo da umrem. Znao sam da je zelena i ovdje je tamno plava. Da, tamno plava. Ovo isto je jedan od težih nivoa. Da li smijem? Smijem. Brate mi, ali... Brate mi, tan. Ajde, bre, skoči više. Ajde, bre, skoči više. Pa nek skoči, ako može. Ajde, skoči. Rekao sam kad može, a ne šta si ti rekao. Ako možeš. Da li sam ja retorički glup, ili psihotetički glup, ili dva puta dva je glup? Zato što si ti. O, skočio ti na mene. Zato što si ti dva puta dva. Ja dva puta dva. A, brži. A koliko je dva puta dva? Jedna. Šta te briga? Koliko je dva puta dva? Ide pamet. Ja! Ne! Lazare! Neću raditi. Kako se mi lepo slažemo. Beži. Beži! Beži. Prekini, brat. Šta sad, a? A sad, a? A pre je bilo... Ili ti smeh? Evo ga, prešao sam kona. Ovo je najlakši nivo na svijetu. Šta? Ja kažem najlakši nivo na svijetu i onda ga fulam. To je najteži nivo na svijetu. Ovaj, ovaj! Ovaj. O, to je najlakši. A da siđeš je teka ovako, samo skočiš. Samo skačeš. Ne, samo skočiš, samo dolaz kroz. Samo, Hasan, samo. Čuti! Dobit ću copyright, bukvalno. Iz ničega ću dobit copyright. Kako sam se izvukao. Mas! Ajde, ovo moram iz prve. Mas! Ej, mali. Mas! Ej, mali. Mas! Oh, sam se izvukao! Voli, vidi kako sam pipno! Pa ruka! Pa, to je umrla ruka, brat. Jesi ti znao za ovo? Ne mogu... Opa! Da skočim. I onda malo kao... Opa, preskočim! Tu trebaš da skaču, što je najlaganije nešto? Najlaganije si normalan. Stina!
lagan. To je prelagano. Ovo možda si imao i upavavu. E, ove lopte su isto lagane, to samo skačeš. Da, to samo skačeš. Ukolo ti se noge zalepe za te lopte. Bula. Ili ti se baš i ne zalepe. Ne, ja jedno od toga jeste. Jedno od toga mora da jeste. Nećemo još puno ovih nivoa. Još samo nekoliko. Ajdeš dva, ajdeš dva. Ogo! Vidjet ćeš na videu šta se desilo. Ja ne gledam svoj video. Pa ne moraš. Ali ovaj moraš ući da vidiš. Znaš kako brato moćno. Još ovaj nivo i daj da zavrata. Sad ti kažeš da je moćno i ko je to moćno jadno. Proto kako sam ovo najlaganije prešao. To bi bilo da se tiče ovog videa. Da, sve da su živali. Ako još niste, udarite do like dugme i subscribe-ujte. Naravno treba da pritisnete. Hvala vam na pažnji, veliki, veliki pozdrav od mene. Idemo se čujemo u nekom narednom videu. Pozdrav! Pozdrav! Pozdrav za onog lika tamo što se jadan muči da pređe drugi nivo. I vidimo se. Odavde ću da stanem. Ljudi! A, vidimo se! Samo da znate, ovdje ćemo da i nastavimo sljedeću epizodu. Ako budem snimao Roblox. A beži, vrat!